Physiotherapy. Yeah, physiotherapy for a bitch. Just relax. It's good. Yeah. Bitte schön. Bye bye. The kid just started. A Matija penzija. Znači, ljudi danas ništa od mene u vlogu, znači noga mi je, brijem da sam fakat sjebao nogu, nije kliklit kao jučer bio, jel mi nateče? Jel se vidi da je nateklo? A možda se vidi se malo. Sad sam još gledio, ovo mi je druga noga, vidite kako izgleda, kost tu, ništa. Da. A ovdje ne mogu se normalno oslanjati na nju i... Kad si skako kolo džak. Gurtu sam i debel sam, tako da vam danas Dino i Regal vlogaju. Skr. Followajte mene na Instagramu i njih jer... Dic, ajde, kaj si tamo? Evo bog ti, kaj sereš odmah iza leđa? Serem ti iza kamere, ne iza leđa. Da ti care obučeš te role, ja već odem na more, bog. Ček mobitel, da si uzme sam. Ja nemam mobitel. I ja imam. Koliko je? 3 igre i 7. A su tebi čarom postalo? Ne. Ovo je smrdljive. Isto ne. Vuče me na tebe. Mi smo bog te u LA-u jebote, s rolama na plažu. Nema u LA-u plažu. Ima? Aj bok. Aj zve, snimite neki dobar vlog. Može. Kad ja i Dic nismo. Daj ga nešto, daj ga. Kaj će nama stabilizator? Mali sporeće, javite se regiju gdje je. Misliš da nisam? Pa da tu auto ne tako. Bog, stari. Čekam sad u kurac. Znači ja i Rega nikad sami nismo išli. Ovdje jebi ga, idemo na rizik. Brati kružni je rekao. Ajmo dođi. Pa ajde evo. Nač Kirice! Ej, ideš ti kurac moj. Seljačino. Debil. Pazi auto, debilu. Police plug. www.hustlers.com. Rega, ti živiš tak. Tak life. Nećemo mi naći mjesto. Kuš, ne znamo da idemo, ali bitno da idemo na rol, da me ne uče tamo. Skoro. Kakav si ti šmeker. Možeš misliti. Dica je preskoči jednu. Mogu. Easy. Fraj mene pita, mogu ja to preskočiti. Možeš ti evo. Bam. Aj ti piču. Lik. Ovdje preljevo. Cesta za rolanje, ne ima puno kamenčića. Mi i Andrew Renato. Odi u lijevi ovaj. Kako ćemo sliku objaviti. Always plan. Kaj ti lagano čagica, a? Dobro, dečki, bubnjari neki. Našli smo jebeno mjesto. Za chillat. Za odmori dušu. I onda se idemo patku. Da, ako nađemo mjesto. Da, naćemo, ne išćemo još kruzat negdje malo po gradu. Može. Pa ćemo naći nešto. Nišaj pa se vidimo. Pepe. Prevočuj na... Snimaj. Nemoj da budem očiti.
fuck? Sjebo nas je. Sjebo nas je, frajer, baš sam se htio hvatiti. Ne, trebali smo se čučum. Da. Ma šupak, verbušit ću mu gume sljedeći. Rega se stislo frajer i rekao, alo, dečki. Daj, ne jedni. Nic pušima ćeš dobiti. Evo gledaj, sad je ovo lika. Ovi čelavi debeli glavučiti radi. Znaš kako me zovu po gradu? Rocky Balboa. Može mislim. Kako ti znaš gdje je grad? Po čem si to zaključio? Po pekari? A? Aj vidimo se. Kaj sereš po meni iza kamere? Kaj peserem? Sereš po kameri iza. To je kaj priča. Kaj pričaš ti? Opravo me ova sunčanica. Sunčanica me. Spek u tebe London. Spešću ja tebe. Fraj me jebeno nije skušao. Aj vidimo se. Da, danas u grad s ovim, a? Sa Hondicom CBR R1. Da, lagan. Sponzori mi poklonili. For free, you know, no charge. Brin da ću deknut u nesu do ovog sunca. Rega, idemo. Rega, vaših minutu, dve. Mi smo došli na vrijeme. Čim ti voziš? Si ušao? Da, sam se lupio 6. Kaj ima kod vas? Kak je bilo? Supać, naporno i tak. Umro sam čovječe, iznovio sam se, promukao sam. Zaš kasniš koji kurac? A? Na kaj mi tebi ličimo? Dva magaca na rolama, ili kaj? Otvrdi kada su svi riječi iz usta. Tako ne. Aj stani, molim. Jeste spremni? Napravite pozu. Ne, vrati se. Poza, će svi sad, ne slikaš. Slušaj mi da vodiš sve. Monika radi najbolju sliku ikad. Ako si ne utopim. Nemoj. Ali čekaj, ja ne mrem za vama. Aj vidimo se onda. Ajde, uživajte. Ajde, bok. Da mi je znat kako će to Dino uslikat. Neće biti dobro, sigurno. Zapratite Dino na Instagramu. Dino.foto. Najbolje slike za vjenčanje sprovode i Karmine. Pa čekaj, da se snima sad ili? Nije pitam kao da on se snima. Evo, jel ti crveno, možeš isti jedan gum. Sve stavio. Ili ćete samo... Ne, pa nabacate kameru na njega. Dobro, rekli će lik. Dobro. Nemo šeta. Nemoš ove pačke, sad. Pokraj ga. Deški ovdje. Ne ideš na ženu tamo, što radiš? Kao to kite nisu najveći mi napravio. O, kako mi se trbuć stišće. Nemoj taj veliki nos pipat. Pipat ću ti stiško ti. Čekaj, daj mi strah. Aj skoči. Svijeće na vrh mene. Dođu ću na ljubav. Mantra. O, kako mi je teško da sprča. Ne si se živio. Jesam, baš jesam. Ja, baš ono. Ima debelo da. Baš. Da. Čekaj da naruči, ja imam ja frajera koji dolazi već divona. Šad da mu stanemo na noge. Da odzumiram skroz. Bolje. Ja, nemojte mi glavu. Što se dešava? Za mnom tako sigurno ne bi plakali. Kaj je bilo? Sigurno mi se pirpaš. Kaj ti se? Pirpač mi se. Kaj mi sad iz kamenja ovako. Ajde bri hodaš plažom, lik vidiš ovo samo ovako. Šta bi napravili? Lik je pena napravio. Zašto mi pena napravio? Nisam joj. Monika je. A daj. Leon je. Ne, nisam, ja sam krađa. Što da Leon? Izađi, ajde. 3, 4, jel možeš? Izađi. Šta budalu veseli? Fucking beast, baci sad u vodu. Ja ću nestat za 10 sekundi.
Ček, fakat. Da nije ispod za hol. Ali nije ispod. Ne, fakat di je. Kako je uspio to? Na? Portirao se kod smeća. Moj dom. Ovo ti je čak dobra. Dosta kreativna osoba. Thanks. Aj Bog živo. Vidimo se. Što si rekao? Izazovi sa... Za mene je svaki dan novi izazov. Jesi spreman? Onda za tebe slijedi prvi izazov. Može. Znaš što trebaš napraviti? Da. Trebaš otići tamo do nekog ko se sunče i sklopiti mu suncobran. Da. Znači, pičketina si najveća ako to ne napraviš sad. Čekaj, ja ću ti odabrati suncobran. Ja ću ti da... Nabildano pčela ovo. Ne, neće biti. Daj neku lepu malu giricu. Giricu. Ajde tamo, Vik. Ajde. Ajde, ne biti. Ne znam ti ni skop. Ajde. Dečki stupćem, aj neku drugu, molim vas. Onda ovdje. Vidi ova tu. Može. Ovo je klinki ovdje. Da, ajde. Ajde, Dino. Ajde, bisni. Ajde, idi. Ne, nije zastavili mi dođe. Nema stav. Ovo gore stisni samo. Ovo gore, samo stisni. Znači, nije. Znači, imaš izbor, ili ćeš ga sklopiti, ili ćeš ga uzeti. Ne imaš neki drugi izazov, je li kao... Nema drugi, znači svako mora ispuniti ono što onaj drugi kaže. Ja tebi dajem izazov da sad sklopiš onaj tamo sutra. Gdje ovo je tata, ovo sjerkom 100%. Ma nije, nema tate. Tata je ostao doma. Ajde neku drugu, Ajde, okej. Ovo mi je patiš na polažu. Drugi izazov, može? Ajde, dođi vam. Znači, pošto nema suncobrana puno, sunce je zašlo. Onu tamo stolicu viš zelenu na kojoj stoji nekakva roba. Da? Ova tamo. Da? Tamo moraš otići i sjest na tu stolicu. Moraš barem 20 sekundi sjeti na tu stolicu. Ajmo, 3, 2... Čekaj, imam ovo staviti. Ajde. Ne smiješ čekat. Svaku priliku moraš iskoristiti. Ajmo, 3, 4 sad. Ajde, sam sjedi čile. 1, 2, 3, 5, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kremo izvadio i sunčanje race. 19, 20. Mislim da te pita nešto žena. What? Aha, okej, sorry. Kaže ti je nostra lašiđa. Što je tako što me teži? Svaka čast, Dino. Susudio. Uspio si. Moj red. Da vam pokažem kako se to radi. I samo znači nema nekakvih seksističkih da neko lupam po guzici. Naravno da nema, ne. Ali onako... Family friendly smo mi, jebi ga, da. Family friendly, odete si oduška, dajte si oduška, to jest i... Daj, budite kreativni. Magic. Može. Dođi do neke starije žene. Dobro. I kreni joj masirat tabane. Da krenem masirat tabane? Da, maksimalno 5 sekundi, to jest minimalno. To napraviš, ja ne znam. Može, ajmo samo naći Stariju ženu, onak, kužiš. I predstavi se kao da si tu fizioterapeut na plaži i to, znaš. Njega boli kurac za sve. Leon je u akciji. Kaj? Ona tamo to leži. Bravo. Ti je sa mnom. No idemo s tom, a može. Physiotherapy. Yeah, physiotherapy for a bitch. Just relax. It's good. Yeah. Vidite, bye bye. Gospođa je dobila lagano masažicu, ja sam dobio varganje. Perite ruke sad ova. On ima fetiš na Greni. stopala. Greni. Ja isto. Ali ja volim one, kako se zove, kurje oči, ja. Ja vole gljivice samo. Ova Monika je preluda lika, kaj ti njega smiješ pičku, ono, ništa se ne usudiš. Gle Monika, ono, kraljica. Ček, Flair nije skužio. Nije skužio. Ženska moj stres. Ček, nije ni trzo. A ne, strzo se, ali nemam pojma, ni ništa reagirao. Na sve, kao pogledao.
Trebala si ga izmasirati. Novi izazov za Regu, pošto nije ispunio ove neke izazove, sad mora leći pored ove žene na ovaj plavi ručnik. Ček, Leon, jesi to stvarno ti? Nisam. Aj skini ovo ženi šešir tvoje. Sad ću skinuti šešir. Aj bok. Ovaj frajte skoro izbio. Bog. Kaj si rekao? Javi video, kurac. Odjavi ga ti. Javi ga ti. Zašto bi ga odjavio ako nije gotov? Kaj nije gotovo? Pa ne, Bog te, kaj ti skraćuješ vide tu nešto po plaži. Kaj Reci. ti? Odi popuši auspuh tamo. Če to oči držno kosti, da? Evo, uzmi i ponjuši ovu papuču spoda. Fuj! Da, mislim da je to, evo to je... Ne, šanse, to je do one ženske s naplatnik. Lik, dođi do Mercedesa i skini mu značku. Da, bok to otkrio. Ja sam niš pitala. Šta ćemo jesti? Da. Grizi jaja. Grizi ti. Na vrućini gradskog asfalta. Inđe sam šiju. Ti si bio zalovati, dok sam ja na sceni teško ćeš zaraditi novac. Day, next video tomorrow. I hope so you like it, subscribe and share, of course. Don't forget it. Go buy merch, go buy this fucking good merch in the link in bio, you know what it is. Softest one in the Balkan. Ajmo svi donacije da platimo Regi tečaj engleskog jezika. Do sljedećeg videa, PPP. Ja sam stvarno gladna. Vozi me, ovo sunce ko za nas napukao leto prela grad tijesne sata. Stvorile su više priče, ono hoću sve da uzmem. Ja hoću sve da uzmem, ali hoću sve za nas.